Pozdrav me, Ćutolog, i danas sam inspirisan jednom pričom koju sam čuo na YouTube-u. Seth Godin, to je neki lik, ja mislim, da li je IT-evac, da li je marketingški neki lik, pisao neke knjižice i tako to. Uglavnom, on je to nekada pričao tom liku i sad se on prisjeća i govori Sethu Godinu koji nema pojma za tu priču, on je to već zaboravi. Analizirajući tog dečka, Seth Godin govori ovako: nema princa na belom konju, neće doći čamac za spasavanje, nema ko da te spase, nisi izabran, nisi, nećeš biti spasen, nema toga, prosto neće doći konjica i sad neko čudo da te spasi, prosto moraš to sam da uradiš. I neće doći televizija, CNN ili bilo koja druga da te proslavi, prosto neće i gotovo. I onda kad tako postaviš, u stvari vidiš da se postavljaš kao žrtva koja je tu da čeka da neko dođe i, ne znam, reši neki problem, spasi ili šta god, a to se najčešće u životu ne dešava, već moramo to sami da uradimo. I to sam primetio kako se to meni dešava, ajde, možda nije direktna relacija, ali može da se poistoveti. Ja, na primjer, kad tražim savjet od ljudi, kad onako mahnito, znam kad imam taj osjećaj, tražim, ne znam, od jednog, drugog, trećeg, pitam 10 ljudi i sva kaže nešto različito, kako on osjeća i misli. I onda ja u stvari shvatim koliko je moja nesigurnost, baš iz tog razloga što ja toliko čeznem da mi oni reše neku problem, oni da mi reše, da me spasi neko, da mi kaže uradi to i to i da to bude prava stvar. A prosto kako može neko da ti kaže kad ni on ne zna šta je prava stvar? Ni ti ne znaš šta je prava stvar. I to je to. Eto, zato kažem, nema princa. Mislim, za nas muškarce to ne postoji, taj princ na belom konju, ali generalno, taj čamac za spasavanje, televizija, proslavljanje, spasenje, izbavljenje i ostalo. Nema toga, znači, morat ćeš sam da se pobrineš i gotovo, i drugi niko neće da se pobrine umjesto tebe. Eto, toliko. Pozdrav!